kao što reče Sanja, Rijad nam dolazi iz Donjeg Vakufa, 26 godina, znamo ga od ranije, u timu je kod Viki. Ovde je Rijadov mlađi brat, ti ješ u srednju školu. Fino, pesma Dijana Ljubavi, prva pesma. Od prvog dana rastanka našeg, Dijana Ljubavi, stalno se pitam šta razlog bješe, zašto me ostavi? Niko te nikad voljeti neće, ko što te volim ja. Dijana, Dijana, ljepoto moga sna. Niko te nikad voljeti neće, ko što te volim ja. Fino, jel ti slušaš, ti ne pevaš? Da, da. Ti si od onih koji daje samo podršku ovde. Pa možda će oni sutra malo uveče da zapeva za novu godinu, pa da bude na radost, da s pesmom dočekamo. Ako se nekad sretnemo negdje, Dijana ljubavi, reci mi tada, najdraža moja, zašto me ostavi? Niko te nikad voljeti neće, ko što te volim ja. Dijana, Dijana, ljepoto moga sna. Niko te nikad voljeti neće, ko što te volim ja. Hvala Rijade iz Donjeg Vakufa, prebacujemo se za Kragujevac. Daniel Trajković, koji ima 19 godina, znamo ga od ranije. Tu su mama, brat, druga, devojka i prijateljica, tako. Tamo, kod najdaljih brda, gde sunce noću se krije, kuća je moja stara, plavi se dim nad njom vije. Kuća je moja stara, plavi se dim nad njom vije. Tamo cvetaju rože, tamo je moj topli dom. Tamo je majka stara, nada se povratku mom. Dobro, mama je tu jedina u ritmu, devojka ono, malo sakrivena iza naočara. Hvala se malo. Da, da, ona se malo sakrila. Dobro. A da vidimo šta ćemo dalje. Tamo cvetaju ruže, tamo je moj topli dom. Tamo je majka stara, nada se povratku. Hvala Danijele, ponovo idemo na poziciju broj 1. Rijad Rahmanović nam dolazi i peva pesmu Da se opet rodim, Šerifa Konjevića. Za sada glasovi Draganovi i Svetlodini za kandidata broj 1. Što ne mora ništa da znači, sve se menja do kraja. Ili se ne menja, ili se dodaje i oduzima. Pa ćemo da vidimo. Čeka ti zna, videla moje rane, ti si mi snagu dala, dala za bolje dane. Šta mu je? Da se ponovo rodim, mi
sad ode glas do sansa. Kao da si ga prozo, bio malo preupaljen tastić. Sad ga ugasio. Ne vrem da je pregoreo. Mislim, vidi štedi struju. Mislim, mora da se čuva i struja, pa je možda ugasio lampu. A možda će ponovo upali, ipak nova godina, pa da malo sjeji svetli. Da se ponovo rodim, mijenjao ništa ne bi. Opet bi život dao tebi, samo tebi. Da se ponovo rodim, mijenjao ništa ne bi. Opet bi život dao tebi, samo tebi. Dobro, ponovo idemo na poziciju broj 2. Daniel Trajković iz Kragujevca peva pesmu Miligrama Kruška. Druga pesma. Da vidimo kako će to Miligram da prepozna. Inače, Daniel je u timu ko Snežana Đurišić. Da li on dogovarao? Nije, nemam pojma. Jeste. Jeste. Majka potvrđuje, okej. Okay. Nije da je advokat mama, ali potvrđuje da jeste, je li tako? Dobro, da vidimo ovu krušku. Kako je ispala? Evo ima godina, kako Bog me ne gleda. U grudima rupa crna, kroz nju duša pobegla. Ej, meseče, ti si prorok, gde je sada, ko to zna? Ranu koju niko nema, imam ja, imam ja. I hlele što se ne ubih, hlele što se ne ubih, ispod one kruške. I hlele što se ne ubih, tamo gde si pala ti, na tuđe grudi muške. I hlele samo mi je to, lele samo mi je to, vas da na pameti. Hlele da si moja ti, lele pa da ne kanim nikada umreti. Nebo se otvorilo i tebi se poklonilo, poklonilo. Kleli se na ljubav večnu, srce je treperilo, to se snagom vetra merilo, merilo i u trenu nestalo. I hlele što se ne ubih, hlele što se ne ubih, ispod one kruške. I hlele što se ne ubih, tamo gde si pala ti, na tuđe grudi muške. I hlele samo mi je to, lele samo mi je to, mazda na pameti. I hlele da si moja ti, lele pa da ne kani nikada umreti. Hoćete da glasate, ja se izvinjavam ako vam nije teško. Pa, hajde da vidimo šta ćemo uzeti kao konačno. 4-4. 4-4, slažete se da to bude to. Dobro. Dakle, baraš, momci, to je ono što je sigurno. Rijad Rahmanović, Donji Vakuf, Bosna i Hercegovina, dobro nam došao, godine 26. Bolje vas našao. U timu Violete i Daniel Trajković, Kragovec, još jednom da ponovimo sa Snežom, radio vežbao, dobro došao. Bolje vas našao. Jesi li radio vežbao? Jesam. E, dobro, to da čujemo od tebe, a ne od Snežane. Evo, sad prepuštam vas. Da, ovde prvi put imamo da dva člana žirija uopšte nisu glasala. To su Bosanac i Marija. Marija, izvoli. Ja sam, oni su imali po glas u trenutku kada sam ja dala glasove, čisto da, jer zaista smatram da nisu pevali da ispadnu. Mislim, ja ne znam ili ima sad ispadanje. Nema. Okej, onda to više nema ni smisla da li imaju bilo šta osim šestica. Jer svakako u baražu ti odlučuješ. Ovo nije, mislim, ne znam nikako da opišem ovu situaciju. Prve pesme su vam bile dobre, druge pesme, haos. Da, tačno. Haos. I to je ono jedina opšta istina. I to kada kažem haos, isključivo mislim na intonaciju. I tvoja intonacija u drugoj, i tvoja. Dakle, potpuno neverovatno. Ali on se vratio, Maro. Rijad se vratio, on je ušao ovaj... U refrenu se vratio, yes. On je pogrešno ušao. Ali dvojka onako trajalo je to, poprilično visok, blizak, visok, nikako na ton. Nismo čuli matricu, nijedan ni drugi, prejaki smo kalibri odnosno na matricu. Nastavi, mili. Obojica su na drugim pesmama, matrice su bile u basu, nisu bile dovoljno jake da ih oni čuju i obojica su otišli... odlepršno. Pa ne znam kako si ti tamo, ja sam ovde čuo i matricu, mislim, sad si matricu dovoljno. Ne, ja sam baš čuo base, čuo je dobro, sve je trebalo je pojačati matricu da čuju, jer Rijada znamo dugo,
ne pravi on falševe ovaj, to je tako veliko. Sam sam sebe iznenadio iskreno. Da, da, nije. Cijel jedan deo pesme. Ali bila ti je visoka druga pesma. Što to toliko gore? E, tako je. Jer nije stvar, znaš kao ti pevaš za visoko, wow, mi sad padam u nesvest. Nije prijatno. Kaže Violeta bolestan. Pa ako si bolestan, Violeta, šta? On je zapušen skroz. Ja sam dobro sada. Dobro sam kako sam bio, ali... Znači, zapušen je skroz i ne može uopšte da izvuča. Je vama smetalo nešto u matrici? Pitam kandidata 1 i 2. Je li vam smetalo nešto? Ne, nije mi ništa smetalo. Malo sam zapušen, vjerovatno i zbog prve pjesme, malo me ponijelo, pa sam u strofu nekako ušao baš mudno. A dvojka? Isto. Meni je bilo savršeno, samo je možda bila trema sad. Znači, Milijeva teorija pada u vodu, što znači da su stvari na nekoj drugoj strani. Eto, ja ću se tu zaustaviti, neću dalje komentarisati. Dobro, Boski, ajde, čujem tebe. Pa ovo je istina, ja ne znam šta bi dodao. Ja samo reći Rijade, prosto prva te pjesma ponijela u drugoj, ne može se u strofi odmah ubiti. Imao si refren koji si vozao, međutim kad si vidio da je đavo ponio šalu, ti se onda i u refrenu maznuo po koji debeo falš i tako dalje. Ali ti si dobar pjevač, ja zato nisam glasao iz jednog prostog razloga, zato što ima kandidata koji ipak se pjevaju dvije pjesme. Dvije se pjesme pjevaju, znači morate biti pažljivi i na prvoj i na drugoj. Isto se odnosi na kandidata broj 2. Ti drugu pjesmu ne pjevaš ni stilski, kako treba da je doneseš. Znači, nije sve udaranje od nakova. Ja sam te natrela to da pa. Muzika je lijepa. Muziku njegujte. Muziku volite. Eto, to je to. Nije Rijad bio bolji u ovom duelu. Bio je dobar našto u prvoj Rijadu. A obojice su bili dobri u prvim pjesmama. Odlični su bili u prvim pjesmama. Ja sam Rijadu odmah dao glas za Dijana Ljubavi. Vidio sam, hvala. Ali, znaš šta, stvarno ne bi bilo fair, jer verovatno ima kandidata koji će dalje, mislim, onda brkamo cijelu koncepciju. Eto, toliko. Svetlana, izvolite. Pa ja sam malo čas ubacila dok je Mara komentarisala da je Rijad bio bolji, stabilniji. On celu drugu pesmu se nije sastavio sa intonacijom, a dva stvarno sjajna pevača. Dešava se, ljudi, šta se radi srećno u baražu. Dešava se, naravno. Hvala vam. Dešava se najbolji. Možda prevelika želja za... Ja ovo prvi put čujem kod obojice. Verovatno je taj psihološki pritisak odradio svoje. Nijedan do sad, koliko ja znam, nisu falš pevače. Nego prosto se osjeća ta nekakva trema i pritisak. Borba u baražu, nema šta. Borba u baražu, dobro. E, da čujem ja Violetu, da li je ona zadovoljna sad? Sad mi interesuje. Naravno da nisam, ali opravdano. Ja se uvek bunim i uvek nekako skačem. Ja ne bih da branim Rijada, ali mogu samo da kažem da sam ga ne znam koliko puta preslušala ovu pesmu i slao mi je snimke i dolazio. Ja mislim da on iz sna da ustane da bi bolje otpevao nego što je večeras. Pa desi se. Mislim da se desilo to jer je jako zapušen, ne vlada dobro glasom i to već traje nekoliko dana. Pio je sve moguće što je mogao, uzimo i kapi, injekcije, sve živo. Međutim, verovatno se zbog toga opteretio i prevelika želja i toga je saplio. On je sam čuo šta se desilo i onda ga je još više uhvatila ta neka panika. Izvukao se, ali činjenica je da se to desilo. Dobro, Snežana, šta ti kažeš? Daniele, samo intonacija je pogrešna intonacija u drugoj pesmi je doprinela da se čak stekne utisak da ovo nije pesma za tebe. A ja odgovorno tvrdim da jeste, jer smo na probi čuli troje nas ono što je trebalo da čujemo, pa ako jedan omane, ne mogu ostala dvojica da omane. Mislim da je nepravedno da ne dobijete ni jedan glas od dva člana žirija na osnovu onoga što je bilo pre vas. Ali opravdano je da niste za 6, ni jedan i drugi večeras bili u prvim pesmama fantastično. Daniele, vidjet ćemo ako želiš u stvari, jer sve je onako kako ti želiš, da podignemo za pola tona matricu za baraž, ako ne, obrati pažnju na intonaciju. Sve drugo je odlično. Da, svi smo sve razumeli kada je ovaj takmičarski par u pitanju. Jedina
mali, ajde da kažem, problemčići što pevate te druge pesme u baražu koje su vam i zamerili. I potrudite se nešto da učinite da one budu do kraja večeri besprekorne. Obećavate? Da čujemo? Obećavamo. E, to važi. Hvala, toliko za sada. Prelazimo na ženski takmičarski par, ali do tada da ispratimo ove mlade momke. Slobodni ste.